se ni od čega ne plašim, ali od pernatih životinja mnogo. Kažu, postoji velika mogućnost da te napadne zato što nosiš crvene ove. I čao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, danas menjam život sa Glebom na 24 sata. Ja sam došao kod njega na planinu, on je u mom stanu u Beogradu i vidit ćemo ko će se bolje snaći, da li on u mom životu ili ja u njegovom, pošto ovdje na planini ima stvarno mnogo stvari koje moram da uradim, da čuvam životinje i sve. Tako da neću mnogo da dužim, bacite like, subscribe na moj kanal i idemo na video. E, dobro jutro, rano je jutro, ja mislim da je oko nekih 7:30. Moramo da zapalimo vatru. Iskreno, kuća se nije ohladila od sinoć. Tako da nije hladno i napolju nije hladno. Sad vadimo pepeo i onda ćemo da zapalimo vatru. Ja nikad nisam znao da zapalim šporete one normalne. Evo da vidite kako ovo izgleda. Ovo ne znam da li ću znati tek. Danas sam se probudio u Beogradu, u Andrijanovom stanu. Zamenio sam sa njim život na jedan dan. Pa hajde da vidimo kakav je to život jednog poznatog youtubera. Prelep dan su danas. Sad ću da vidim šta on sve ima u svom apartmanu. Hej, ima neku teretanu. Znači ima četkica ovdje sa glinom. Znači uzmemo ovu glinu. Sad treba da zatvorimo. O, ja me da vidim. Vidi kako sam ga dobro uradio. Mislim da je super. Ovo je trenutak istine. Ja mislim da je dobro. Padala je kiša i idemo da nahranimo malo patkice. Ovdje imamo, nisam znao da patke jedu suncokret. E, ovo je susumenjak ili susumu. Ne sam znao, za suncokret nisam. Jel treba da im bacim unutra ili u ovu pučiniju? Možda im unutra da im bacim. Oni ne smiju da jedu kad im ja dajem, ne znaju me. Neću da vas otrujem, patke! E, sad ide jedan teži deo. Ja, kako su mi čudne, ali one se više plaše od mene. Moram da uđem da nađem jaja. E, daj mi kameru. Evo ih, patkice, plaše se. A evo ih dva jaja. Evo me. Imamo dva jaja, malo su prljava. Htio sam gusku, inače sam se uvijek plašio guski. Jer one napadaju i hoće da ujedu, ali ova je baš fina. Ima i knjige, sad ćemo da vidimo što Andrija čita. Uspeh, što da ne. Atomske navike, eto je baš dobra knjiga, to sam čitao. Jo, ima ogromnu garderobu. Apartman, mi se baš sviđa. Malo je iskreno previše minimalističan i modern za moj ukus. Ali sigurno je mnogo lepše ovako nego da bude puno stvari svuda. Inače, prve stvari što mi se baš dopalo u ovom stanu, koliko dobro pada svetlo. Moramo da napravimo, da stavimo hranu za ove pse koji nas čuvaju od bukova ovdje. Čekaj. Evo ga. Ona neće da jede iz ovog, možda to nije njeno. A jest. Jed. Dobro je, već sam se umorio, hladno mi je i hoću da doručkujem i curim i nos, ali je zabavno. E, super, valjda ima i vruću vodu. Baš dugo nisam se čušio u vrućem vodu. Zagrijao mi se šporet nakon što sam nahranio životinje i sad pravim ovsenu kašu s jabukama. Gleb mi je dao taj recept i kaže da on to stalno pravi i onda moram da i ja probam. Tako da seckamo jabuke u ovu kašu. Napravio sam više zato što nisam sam ovdje. Treba svi da jedu i mislim da će im se ovo svidjeti. Ja nisam neki kuvar, to svi koji me prate znaju, ali ovo nije nešto bilo teško da se napravi. Pijaca koju mi rekao Andrije, ne mogu da verujem da ova pijaca, ja bih rekao da ova neki muzej ili neki tržni centar. Znači da vidimo kako je unutra. Ovo je najčudna pijaca koja sam nikada bio u životu. Baš je toplo ovdje, izgleda kao aerodrom neki. Nisam siguran da je ovdje sve iz bašce, deluje mi kao da je ovdje neki kao supermarket. Hvala. Kupio sam samo nekoliko stvari, voće i povrće i to mi izašlo 700 dinara. Baš skupo. Trenutak istine, da vidimo kako je ovo ispalo. Stavit ćemo malo suvog grožđa i ove semenke. Da vidimo kako je ispala moja kaša. Inače, dobio sam i preporuku
brutalno. Zdravo, brutalno. Ja bih sam preporuku od Glebove sestre da probam ovaj neki namaz od kvasca. Jako je dobro. To ću posle probati. Samo da završim kašu, ali kaša je bomba. Evo skuvat ću sebi 3 jaje. Kupio sam jaje, hleb, butter i čvarci. Inače, ne znam da li ste znali, skoro sam da u Srbiji vi ne jedete jaje ovako, nego ih ljušate. Ali ovako je zapravo mnogo lakše. Sada ovako isečete. Kaže mi Gleb, malo prije mu slikao da pada kiša i kaže on, nisi mogao da pogodiš groznije vreme na planini. Kaže, ili kad pada snijeg je mnogo lepo, ili kad je sunce, kad je kiša, nije baš lepo jer je sve blato. Ali šta da se radi, šta je tu, moram danas da se snađem. Sad moram da izbacim neku hranu za životinje iz auta i da unesem u kuću, pa ajde to da uredim. Kako si ovo nosi? A! Ovo mi ne ide. Boga mi mora snaga za ovo. Pošto je Andrija dobio puno obaveza da radi na planini, on i meni dao neke da radim, moram da izvadim ovaj veš i da ga sušim i da opremu sudove. Što iskreno ne volim da radim, ali dobro. Ispoštovat ću. Pišite mi u komentarima da li vi volite da radite ove poslove. Prva stvar urađena, idemo da beremo sudove. Kiša nikako neće da stane, a ja sve vreme čekam da li će stati. Idemo da muzimo kravu. Ne da skačeš, ne. Znači, on kad skoči, em će me oboriti, em sam preprljan kad skoči. Sad moram da uhvatim ovu kravu, malo smo se združili i da je vodim u štalu. Konj me se inače plaši, ali krava... Ajde, Sivka, ajde. Idemo u Juka koja je divna. Joj, ako me bude nagazila, njoj se nešto trči. Pa ne, mogu da je vučim jače od mene. Kad ona bude odlučena... Ne, vamo. Ajmo, Sivka. Inače, ja baš ne volim perem sudove. Mogu bilo šta da radim, samo da ne perem sudove. Kad mi dođu gosti i kad oni pomognu sa pranjem sudove, meni su oni mnogo draže od onih gosti koji to ne vole da rade. A šta on radi tu sad? Misliš da će da me nagazi? Inače, ja kad idem u gosti, volim da gledam šta ljudi imaju. Joj, šta je ovo? Koliko naočara. Znači, uvek ovo radim. Koliko ima čarape, to je super. Još naočare. Parfemi. Da li te jako loše što radim, ali ja to uvek volim da radim. Trenutak istine, ovo u životu nisam radio. Molim te, nemoj da me napadneš, molim te. Ej, ali treba mi nešto da operem ruke. Rekli su mi da s ovom toplom vodom moram da je operem vime. Tako da ćemo sve to da uradimo. Jel ja sad u ovo sipam ili u ovo? U ovo. A ovo gde da stavim? Tu. Dobro, tu. E, prvo da probamo. Aha. A, evo ga. Ide. Bože, ja sam profesionalac u svemu ovoj. Gledaj kako ide. Bože, promaši. Ček da probamo drugu, možda ima više. Probaš. Sad ću da sipam ovo mleko ovdje. Jel ima dovoljno? Treba mi još malo. Samo mali podsjetnik da obvezno dole bacite like, zato što za svaki like doniram 1 dinar. Vama je to sekunda, nekome će puno značiti, tako da brzo dole i bacite like. Prišao mi ovdje sad bik, ali mlad je. I evo ga gleda, evo ga. Šta mislite, da li da si igram sa životom ponovo i da izađem malo da trčim na poljanu sa njim? Koliko ganja, hoće da mi napadne pantalone i sad se pravi lud. Vidi ga što se pravi lud.
A juri me sve vreme. Evo, evo ga. A juri me, evo. Znao sam. Znao sam. Oh, oh, oh. On je spreman za napad. Evo ga, evo ga. Napunili smo ovu teglu s mlekom, ima još. Ali za to ćemo se vratiti i hvala ti kravice za mleko, da se zahvalimo kravi. Izabrao sam ovu knjigu, sad ćete vidimo šta kaže. 99% svih neuspeha dolazi od ljudi koji imaju naviku da smišljaju nisko. Čurke su mi presmešne, zato što sve vreme te prate, a kao kad im priđeš evo, onda beže i ljute se. Andrej mi obezbedio hranu u jednom restoranu gde mnogo volio da dolazi, pošto inače on nikad ne kuva, samo naruče i ide po restoranima. I mogu da kažem da je ovde zaista jako, jako ukusno, malo zavidim iskreno. Stigli smo do plastenika, inače da vidim šta imaju. Kaže, gledaj, imaš svašta unutra, neko voće, povrće. I zamolio me takođe da ja polijem, znači da pustim vodu unutra, da zalijem, pošto napolju pada kiša, unutra ne može da padne. Uuu, ja obožavam ovaj prazi luk. Tako da uzet ćemo luk. Zalivamo sad šargarepu i luk. Ovo ne znam šta je i da li uopšte treba da se zalije, ali ja ću zaliti, gled, mi nije rekao uopšte da li to treba. Pa evo je šargarepica, hoćemo da je uzmemo za ručak. Mislim da je dobra. Ovo je velika. Povuci, potegni. Evo je šargarepa. Malo celera. Glebove sestri će mi pomoći, posle kad budem spremao da vidim. Mislim da je ovo dovoljno za ručak. Ne znam šta da radim, Andrija mi rekao, ako mi bude dosadno da zovem njegove drugare. Sad ću da probam da zovem Caleta. Zdravo, Cale. Meni Andrija je rekao, ako mi bude dosadno da te zovem. Meni da zovem, jaj, kako ti je dosadno, znači šta radiš, kako? Pa ne znam šta da radim, meni je ovde jako dosadno, razmišljam da odem da kupim jelku. What did he say? Pa ti je to investicija, svi do kvadraturu. Pa mogu da uzmem sa sobom jelku kad odem. Uradio sam trening, bukvalno nema ništa da radim u ova četiri zida. Pošto znate da Gleb živi sa sestrama, one sada spremaju ručak, a ja sam ovaj što donosi stvari. Poslali su me u špajs da nađem ribu u konzervi, u tegli. To nikad do sad nisam video, da oni konzerviraju ribu u teglama. I ja sam, meni sve ovo liči na ribu. Nije ovo riba. Ovo je mleko, ovo sam vidio da Gleb konzervira mleko. Ni ovo nije riba. 3 sata kasnije. Evo je. Hteo sam da vam pokažem kako njih konj svaki put ovde čeka ispred vrata. Pošto mu je dosadno napolju da se druže. Gde si, Sadić? Gde si? On mene ne poznaje pa malo manje hoće da se druži sa mnom. Mislim da imam nešto da jedem. Nemam. Vidiš? Nemam. Ali prezladak i čeka tu svaki put. Ništa, odlučio sam da izađem sam. Pošto njegove drugari neće da izađe sa mnom. Pa evo, ušao sam u njegov ormar da vidim šta ću da obučem. Pogledajte, molim vas, kako izgleda njegov ormar. Koliko ovdje ima stvari. Sad ću da izaberem jedan parfem za izlazak. Ajde ovaj da probam. Uskoro će da padne mrak, pa sam izašao malo da prošetam. Sam, da dođem ovdje do ovog jezera, da vidim kako to izgleda. Pošto Gleb u dvorištu ima i jezero sa ribama. I iskreno izgleda baš interesantno, tako da sam došao da vidim kako je to. Evo, došao sam kod nekog restorana što radi i neki od najbližih kod njegovog apartmana, da ne šetam puno. Hajde da vidimo kako je. Uzem za sebi Moscow Mule, to mi je jedan omiljeni koktela. Znači da jedem i onda idem kući. E pa čao ljudi, nisam se dugo javio, inače ne smem glasno da pričam zato što spavaju ljudi u kući ovde, Glebova porodica. Imam blicat drugog telefona jer ovde nema struje. Teo sam da vam kažem da smo bio sam u saunu njihovu, to je kao kućica van ove glavne kuće.
u kojoj, u toj prostori, znači onako drvena sauna, je šporet i na njemu je voda i ugreva se taj šporet i to isparava i bukvalno izgleda kao prava sauna, samo je prirodna, tako da stvarno cool, stvarno nisam mogao tamo da vas snimam jer previše bilo pare. Oni to zovu inače ruska sauna, ali je mešavina saune i parnog kupatila, znači tamo je sve u drvetu, ali ima pare kao u parnom kupatilu, tako da je baš mešavina ta dva. Juj, baš sam umoran, sad ću da legnem da spavam. Nisam uopšte spavao u ovakvom ogromnom krevetu, tako da sam baš uzbuđen. Hvala što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se svidio. Ako jeste, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se dole na moj kanal i vidimo se u nekom od narednih videa. Pišite dole u komentarima šta vam je bilo najsmešnije u ovom videu i šta biste voljeli sledeće da vam snimam. Ćao!